Listanje akcijskih kataloga deo su naše potrošačke svakodnevice jer svaki dinar koji ostane u džepu znači koliko se kupuju proizvodi na akcijama i koliko se na taj način zapravo uštedi. Uštedi se na jednu stranu, ali mislim da ne previše. Ne može se puno uštedeti, ali tu i tamo ponešto kupim. Ako nekad bude nešto na akciji, kupim. Penzija je jako mala, akcije jurim. Kupujem redovno. Kad sam penzioner moram da pratim to. Najveći deo potrošačke korpe čini hrana, a stručnjaci nas upozoravaju da dobro otvorimo oči prilikom kupovine akcijskih namirnica jer su često pred samim istekom roka. Treba čitati šta to piše. Prelepljena ta etiketa o sastavu deklaracija, ona se štampa po potrebi. Savjet je da kada kupujemo snižene namirnice izbegavamo naručivanje na neviđene jer u tom slučaju ne možemo se uveriti u ispravnost proizvoda. Ne može vas prevariti ako otvorite oči, čitate, gledate, ma pomirišite. Zato je veoma bitno da se potrošači edukuju, čitaju deklaracije sa proizvoda kao i da znaju koje namirnice mogu stajati duže vremena. Neke od namirnica koje zadržavaju svežinu i kada je rok upotrebe blizu isteka su testenina, konzervirana hrana, šećer, pirinač i slično.